Vizija Pink. Iz Kraljevske akademije naučnika i umetnika danas nam je u goste došao profesor dr. Milivoje R. Jovanović, autor knjige Srpske narodne kletve. Vrlo dobro jutro i dobrodošli, profesore. Dobro jutro. Neobično da se bavite ovom temu. Jel da? Što mislite? Pa znate zašto? Nekako mi se čini da kad se kaže u srpskom jeziku kletva, odmah se ne misli na nešto dobro. Upravo ste. Reću vam kasnije zašto sam se bavio ovom temom, ali ste odlično pogodili kad ste rekli kakav narod odnos ima prema kletvi. Kada je izašla moja knjiga i kada je javnost upoznata koliko toliko sa njom, javljali su mi se ljudi upravo tražeći šta je to magijsko tu, šta je to mistično, kako to može da deluje, kako se od toga odbraniti i tako dalje. Ljudi koji su me zvali da pitaju kako mogu doći do knjige i tamo i slično. Na tome, a šta ste im vi odgovarali? Pa ne mogu baš sad. nije moj zadatak bio da kletu baš tako posmatram. Dobro, ali nekako mi se čini da ste želeli da sve te kletve, ako bilo ko ima neku vrstu dileme, da im vi stavite na jedno mesto, pa izvolite da pročitate kakav smo mi narod. Ja? Tako je. Kletve su zbilja jedan dragoceni materijal za proučavanje naše nacionalne psihologije. To je fantastičan etnopsihološki dokument o nama. Naravno, ja ovdje nisam pisao niti zakupljao kletve da bi istakao neko ružno nacionalno lice. Tam vam posla. One su samo priča, pazite, vi u kleti možda vidite koje su to visoke nacionalne vrednosti za koje se zalaže čovjek i pojedinac i društvo. I kada napada one koji ruše to što je veliko nacionalno i dostojanstvo i nacionalni moral i nacionalno osjećanje na ovu i onu temu i tako dalje. Čekajte, su ovo samo kletve sa našeg područja ili smo mi preuzimali neke kletve malo iz okruženja? Konkretno ova knjiga ima ukupno nešto iznad 2000 kletvi. Ja sam ih skupljao i u narodu. Kao profesor narodne književnosti bio sam u prilici da na neki način dam zadatak mojim studentima da mi sa terena donose kletve. Pa ću vam kasnije reći jednu najstrašniju koju sam dobio od jedne svoje studentkinje sa Kosova. A neke sam uzeo iz literature. Ljudi su se povremeno tu i tamo bavili kletvom, a onda sam ja sve to skupio i eto tako je nastala ova knjiga. E sad, zašto kletva? Dobro. Izvolite. Pa ne, čitam. Dugovao dok si živ. Čekajte. Pa to je vrlo savremena. Duša ti na rebra ispadala. Jeste. Pa gde se to koristi? Pa narod koristi. Stvarno? Pa pazite, kako nastaje kletva? Prvo da treba da znao da je kletva vrlo stara usmena tvorevina. Da ona maltene prati čovjeko život od onog trenutka kada je čovjek postao emocionalno biće. Znači, ako ga neko povredi, onda on reaguje. Ne može da mu se osveti drugačije. Onda smisli ubojitu formulu mržnje, a to je kletva. Uz to, kad izgovara kletvu, mora da pogodi određenu intonaciju. Mora da se obrati direktno da onaj ko... A da gleda u oči i da izgovori deca ti od gladi ili psavala. Recimo. I pritom, kletva često ima i određeni obredna nekakva dejstva, odnosno delovanja, da bi se dobio konačni magijski akt. I kad se izgovori, onda onaj ko je čuje, živi sa tim opterećenjem. A onaj koji je izrekao kletvu ima... Olakšanje, ja? Naravno. Pa on je upravo stvorio to da bi stvorio prostor za nadu da može da preživi uvredu ili neko drugo oštećenje koje je dobio. Da, ali ova strana na koju sam ja naišla je potpuno neverovatna. 9 godina da boluješ i nigde lek da ne nađeš. Decu želeo, a nema ih. Dno ti se svuda videlo. Da. Dobro, zlo te... Vi prvi put imate knjigu u rukama, ali da vidite, ja sam ih ovdje uazvučio. Da, pa zato ja sam na slovo D došla. Ali ima na Da Bog Da, pogledajte koliko Da Bog Da ima tu. A hoćete da vam kažem tu najstrašniju kletvu? Hoćete da mi kažete tu najstrašniju. I za vas i za gledalce. Dugo sam razmišljao
kako je mogla da nastane. Pazite kako kleto nekad možda bude prvo ekspresivno, znači snažno, jako udara direktno u metu, pogađa u metu, u cilj. Ali može ponekad da počne varljivo. Naprimjer, ova koju ću izgovoriti glasi. Da Bog da, da rodiš dva. Govorim u dijalektu. Dobro. Potrebno je. Naravno. Da Bog da, da rodiš dva. Pa da ti budu sastavljena. Pa jedno da ti umre. Nit njega da saraniš, ni drugo da naraniš. Strašno. Strašno. Pa gde se, u kom se to delo u Srbiji? Baš tu sam kletvu dobio te svoje suženje sa Kosova. Sa Kosova? Da. Jel postoji ti postoji koliko je ta mržnja, recimo? Pa jezivo. Kako to je? Pa jezivo. Jezivo, da. Znate šta, jezivo zvuči i ovako kad se izgovara, a kamoli mogu misliti i gledalcima kako to zvuči, da. Onako preko da. Televizije to kad čujete. Ali smo, čini mi se, dosta sueverni kao narod i te da. Kletve nas da. Dosta pogađaju. Da. Čini vam se da samo da ne primim neku kletvu, to kao upravo to kao da. Neki magijski ritual. Jel postoji neka odbrana od kletve? Postoji... Mi govorimo to pu, daleko bilo i dobro, tako dalje, ali postoji nešto što se koristi... Najpovršnije u folkloru to da. Pu, daleko te bilo. Ali postoji, kada se tako... I pojam rasklinjanja. Aha. Znate, to može da... Čak i onaj koji izgovori kletu, vi ste u afektu i nekom svom bližem kažete nešto, pa vas onda malo grize savest. Pa se onda jednim drugim ritualom, prizivajući neku višu silu od sile koju ste pozvali da vam bude medijator u izvršenju kazne, molite je ili više takvih sila ili neke druge transcendentne sile da vam pomognu da se ono što ste izrekli ne ostvari. A zaštita od kletve u smislu da neko se proklepa, će vi sad nešto da učinite i da se zaštitite, ne postoji, jer kletva bi u tom slučaju izgubila dejstvo. Ona mora da deluje. Ona traje godinama. Ponekad kažu, vi ste čuli za pojam prokletstvo, prokleta familija, tako. Ugasila se kuća i tako dalje. To traje decenijama dok se ne ugasi, odnosno ne umre i nestane posljednji član te porodice. E to je taj strah. E taj strah je sad naše znanje o tom strahu je korektiv koji čini da narod živi lepše, bolje, čovečnije nego što ponekad... Mislite li da kletve imaju dejstvo? Šta lično mislim? Lično, da, pa s obzirom da ste se upustili u... Da vam kažem, ja se trudim da što se toga tiče, u tom smislu dejstvo, da li će da stigne, neće i tako dalje, nisam o tome razmišljao i nisam u tim koordinatama. Ali sam skupljujući kletve, idući iz kuće u kuću, od ne znam, jednog kazivača do drugog kazivača i tako dalje, video da ljudi istinski veruju u kletvu. Je postoji osoba čija je kletva moćnija, recimo, od kletve običnog čoveka? Je postoji ljudi koji idem kod nekoga, evo kako ste vi rekli, kazivača, da on prokune te moje neke neprijatelje? Ne, kletva je lična stvar. Lična, ja. Lična stvar i vi to morate da kažete, što kaže, kako ste malo pre rekli, u oči nekom. I sa određenom intonacijom i tako dalje i tako dalje. Ali sad i tu postoji hijerarhija kad kune, ko kune i čija je kletva teža. Čija je najteža? Očeva. Očeva? Očeva kletva. Kažu da je to i da se ona izvesno obistinjuje. Narodno verovanje. Majka može da prokune i da oprosti i ta kletva nije toliko žestoka kao što je očeva. A sad i jedna i druga mogu da budu još teže ako majka, na primjer, kad kune izvadi dojku. I sa tom dojkom ona izgovara te strašne reči, tu strašnu želju ili nameru da se desi to. Je to nešto što se dešavalo pre nekoliko vekova u Srbiji? I danas se događa. O čemu pričate? I danas se događa. U ruralnom prostoru se i danas događa. Pogotovo kod starijih žena i tako. A očeva kletva je posebno jaka i obistinjuje se, kao što sam rekao, ali i nju prati određeni ritual. Naprimjer, otac, da bi kletva bila sasvim izvesno u dejstvu, mora da klekne na zemlju, da se prekrsti, skine kapu, poljubi zemlju i izgovori kletvu. Krsti se pa govori kletvu. Krsti se, poljubi zemlju, izgovori kletvu. I kažu da je to jedan čin, jedan koji taj magijski lik kletve upotpunjuje i čini je strašnijom. E sad,
Zato je ona korektiv. Ne daj Bože da me otac prokune. Ima u našem narodu, ja sam to sreo, kad kažu, ma ne valja ni mnogo da te blagosiljaju, a kamoli da te mnogo kunu. To je taj strah od kletve i tako. Sve u svemu, čini mi se nekako da će nam biti dosta toga jasnije ako pročitamo vašu knjigu, samo da nešto ne učimo baš na pamet ove kletve. Da. Ma ne mora, pošto su skupljene, samo otvorite stranicu i... Da. Ova vam je najstrašnija. Koja vam je nekako kletva koja vas je najviše nasmejala? Jel postoji takva kletva? Rješte, jedna koja ovako... za mene ima taj malo duhovitu notu. Kaže, da Bog da te... sačuvao te Bog koja je stavana. Kad ja je padne stavana, znate kako će da se sačuva. Ili da Bog da se ispravi oko mlad mesec. To nam je, sve nam je jasno. Hvala vam mnogo što ste bili u ovoj emisiji i... Ajde da pišete posle ove knjige neku knjigu o nečemu lepom. Evo, upravo sam to teo da kažem. Ja sam ovde i kao član Srpske kraljevske akademije i naše tamo odeljenje za društveno-humanističke nauke upravo imamo nekoliko projekata. Jedan od tih projekata je da sad radimo i svetlju stranu. Sad ide knjiga Dobrote i ljubavi. Narodni izrazi, narodna frazeologija koja ima za temu nešto drugo nego što su kletve. Onda se vidimo kad završite. Nadam se. Hvala vam mnogo na gostovanju, profesore. Hvala vam.